Bonjour. Ali brala sam kurs cele za par engleskih funti. Osjetim kako me te neko pozadite. Radio sam za dnevnicu od 300 evra zbog domaćih biznismena. To je tek veda kad te takavu lopovu pominje zbog nerada. Bio sam bio već tu, jedan poslov iz grada. Svi čute i drpte, odmah se dele svakog dana. Zbog jedne devojke, umovo mi se nisu smučile sve. Toliko me je iscrpela, da sam pomislio da je bolje da umrem nego da se zaljubim. Projekcije, laži, vladog i odgijem TV serije. Nije znala kome da veruje, a ja zbunjen sluđe poremećene kemije. Pa želih ni manje ni više nego je ubije. Ili je to zato? Ili je to zato što? Nakon da se presreške trodona, pričam kao razvalje. A doktorka kaže, eto Aleksandrević kako lepo napreduješ. Sad sam čist, 3 mjeseca i 4 dana. Ostavio sam sve, ne znam kod u koga i zbog čega vara. Piše pesme, svira blues, da li ti tu na stihove lovi. Otiše još jedan voz, za sljedećeg dana potrebno da ja žudim. Oh.
To je to, drugari, hvala vam puno.